Ovo je Astro Python u prevodu Astro Fijaker. U klipu koji sledi slušate horoskop za juli, avgust i septembar 2025. godine za osobe koje imaju znak ili podznak u Devici. Sada je bitno koga poznajete, a ne šta vi znate. Zato iskoristite ovaj povoljan period od oko godinu dana i družite se što više sa ljudima, idite na što više nekih društvenih događaja. Recimo, idite na manifestacije koje organizuju neke grupe, organizacije ili neka politička stranka, jer tamo možete upoznati ljude koji vam mogu pomoći da dobijete neke projekte i posao i da zaradite dobre pare. Sada vam se i neki planovi od ranije mogu ostvariti i neke vaše želje, zato maštajte što više i to će vam se ispuniti. Ako se bavite politikom, onda sada možete napredovati i tamo u tim strankama. Sve ovo znači da ćete imati više novca u ovom periodu. Bićete jako ljuti na neku žensku osobu. Možda vam je povredila ego ili je reč o nasleđu. Sada je vreme kada treba da rešite neke stvari oko nasleđa. Imaćete puno troškova u ovom periodu, pa će vas i to nervirati. Mogu vam se pojaviti neki strahovi i fobije. Na primer, strah da nećete dobiti podršku i pomoć od nekih osoba i stvarno nećete od nekih, ali oni koji treba da vam pomognu pojavit će vam se u pravo vreme i na pravo mesto, tako da ne brinite previše oko toga. A kada osetite potrebu da nekome vratite milo za drago, jer vas nešto kritikuje, samo se suzdržite, ništa drugo, i nemojte biti loši prema bilo kome. I shvatite da vas Bog sad iskušava i proverava da li ste duhovno napredovali. Možete ući u vezu ili u braku s osobom koja već ima dete iz prethodnog braka. Možete da se iznenada zaljubite i to na nekom putovanju ili na poslu vaše milite osobe. Druga mogućnost je da vas neka prijateljica upozna sa osobom sa kojom ćete ući u vezu. Vama uvek za ljubav najviše odgovaraju osobe sa kojima ili zajedno radite ili ih upoznajete preko posla, ali da nisu iz istog mesta rođenja ili življenja sa vama ili da su druge vere i nacije. A ovo sve se može protumačiti kao vaša osoba za ljubav je ili iz inostranstva ili često putuje u inostranstvo i po mogućnosti da ima visoko obrazovanje, da je vrlo duhovna i inteligentna, jer je inteligencija kod vas vrlo visoka, tako da vam i za ljubav odgovara isto takva osoba kao što ste i vi. Bićete opterećeni ishranom, dijetama, zdravljem i higijenom. Vi ste i onako opterećeni sa time, ali sada će to biti pojačano i taj intenzitet trajeće malo duže. Ovaj put bit ćete opterećeni i sa preteranom brigom za pravednost u pogledu podele posla oko kuće. U smislu ko pere, čisti, sprema po kući, ko više, a ko manje i tome slično. Možete imati problema sa crevima i sa želucem. Pazite na cirkulaciju. A predugo stajanje na nogama vam može izazvati probleme sa venama na nogama. A od svega ovoga mogu vam se pojaviti migrene, glavobolje i problemi sa krvnim pritiskom. Naravno, ako vi pazite na svoje zdravlje, ništa od ovoga se neće desiti. Ja sam Snežana, a za izradu horoskopa i razgovora možete me kontaktirati preko Vibera. Moj telefon je 00 389 75 55 8066.